Zbog koronavirusa Srbija je povećala broj vakcina upravo iz bojazni da bi se u ovom periodu mogla sudariti s gripom. Krajem septembra, početkom oktobra, Zavod za javno zdravlje Novi Pazar kreće s kampanjom sezonskog vakcinisanja, pogotovo rizičnih grupa pacijenata. Ove godine je jako bitno da većina ljudi bude pokrivena, a posebno da budu pokriveni ljudi kojima je ova vakcina neophodna. To su stariji preko 65 godina, to su sve one osobe koje boluju od neke od hroničnih bolesti, posebno kardiovaskularnog sistema, znači pre svega srčani bolesnici, zatim hronični bolesnici koji boluju od respiratornog sistema, tu su asmatičari, hronični obstruktivni bronhit, svi oni koji imaju jake alergijske reakcije, svi oni koji imaju neku od sistemskih oboljenja, normalno tu bi trebali da prime ovu vakcinu i dijabetičari, zato što očekuje se sad još jedan talas i COVID-a i takvi pacijenti bi onda imali jednostavno i sezonski grip, i COVID, što bi jako bilo pod njih pogubno. Apeluje da se sve ove kategorije pacijenata jave izabranim ljekarima. Mi smo ove godine obezbedili dovoljan broj vakcina. U ovom prvom naletu 3100 doza je došlo za Novi Pazar i za Tutin, 2100 doza je došlo za Novi Pazar, 1000 doza je došlo za Tutin. Ja se nadam da će od ponedeljka početi i sa vakcinacijom. Sasvim prosto, svi oni koji smatraju da treba da prime vakcinu jave se izabranom lekaru i izabrani lekar će da odredi da li slučajno, ne daj Bože, da nemaju neku od kontraindikacija. Ukoliko nemaju kontraindikacije, bez problema mogu da prime vakcinu. Vakcina protiv sezonske gripe je besplatna, a Zavod će obezbijediti još doza ukoliko bude potrebno.